tri vatre u tri različite boje, kao posledica upotrebe različitih vrsta soli i litijuma. Ovo je samo deo naučnog šoua koji ovih dana gledaju i u njemu učestvuju učenici 5., 6. i 7. razreda osnovnih škola u Pirotu. Naučni šou je jedna, tako da kažemo, interaktivna postavka. Spremili smo niz eksperimenata za najmlađe posetioce. U osnovi to su eksperimenti iz biologije, fizike i hemije, na osnovu kojih mi objašnjavamo neke svakodnevne fenomene. Oni konstantno odgovaraju na naša pitanja i izlaze da probaju neke eksperimente koji su najzanimljiviji i naravno bezbedni po njih. I šta ih najviše interesuje? Šta vas najčešće pitaju? Najčešće nas pitaju kako funkcioniše Van der Graafov generator koji, na primjer, generiše napon od 250.000 volti, na koji način oni mogu da pipnu to, na koji način možemo da obojimo plamen i tako neke druge zapaljive substance. Da naučni šou vide pirotski đaci odlučili su građani glasanjem u sklopu programa Participativno budžetiranje. Vrednost projekta je oko 300.000 dinara. I to je još jedan način kako mogu nauku i, da kažem, prirodne nauke, ali i sam život približiti ovoj deci. Smatram da treba u obrazovanje i formalno i neformalno, u promociji nauke, u promociji inovacija, da usmeravamo našu decu i ovo je jedan od načina. Projektom je obuhvaćeno više od 1200 đaka. Osim ovog iz prošlogodišnjeg ciklusa programa, finansiraće se i projekat uređenja dela dvorišta zgrade u Jevrejskoj ulici. Sa ovim načinom uključivanja građana u kreiranje budžeta se nastavlja. Od 2016. postoji praksa participativnog budžetiranja kod nas i jedan mali deo budžeta se na javnom pozivu opredeljuje za predloge građana. Učestvovali su mnogi što putem svojih predloga, to i putem glasanja koje je sprovedeno i moram da kažem da je to praksa koju ćemo mi nastaviti. Participativno budžetiranje je deo jedne demokratske prakse gde se pre svega građani pozivaju i ostale zainteresovane strane da učestvuju u onom rashodnom delu budžeta. Dakle, novac koji je prikupljen preko poreza i drugih javnih prihoda se upotrebljava na način kako to zaista građani misle i žele, a da se i nekako javni interes sagleda u svemu tome. Participativno budžetiranje je jedan od načina uključivanja građana u kreiranje javnih politika, a to je važan deo reforme javne uprave koju u Srbiji podržava i Evropska unija.